Nakon više nego uspešne australijske turneje i odmora u Australiji, mladi pop pevač Milan Stanković nastupio je po prvi put u jednom od najprestižnijih beogradskih klubova Cassini. Ja sam dosta ove godine nastupao u Beogradu i ispostavio se da sam otprilike svakog meseca tu, što mi se nije dešavalo i mislim da je novi album u stvari učinio svoje i privukao tu publiku koja izlazi, jer je poznato da ja generalno sam baziran na publiku od do, javno mnjenje je moja publika, ja se obraćam svima, ali nove pesme su izgleda i to komponovanje mi je pomoglo da me dožive ozbiljnije. Na nastupima, šta ovako ti misliš, na koja pesma onako publika reaguje baš onako vatreno? Pa ne znam, imaju tu neki, to sve zavisi od grada do grada, imaju tu neki delovi Bosne u kojima najbolje reaguju na gadure, duet i tako, ili klasika je Faktor rizika, to su Faktor rizika od mene se odvikavaj, a od ovih vole Miligram i tako te slične, onako brže. Zavisi, nekada ih gađa emocija, nekada bi da se provedu. Tako da to je sve stvar trenutka, da. Da, reci mi kako si se proveo, naravno, u Australiji, znamo da si bio i... Nije mi se vraćalo. Eto, ako je to dovoljno dobar komentar za to koliko mi je tamo bilo dobro, preko potrebno, zato što sam ove godine stvarno dosta radio, sad smo prebrali otprilike oko 5 spotova i album i sve to propratno što ide, mislim da sam uz tu turneju koja je onako vrlo jak tempo svakog vikenda, evo i radnim danima, plus snimanje Pinkovih zvezdica, to kada se sve sabere, ja sam imao onako godinu bez pauze, sa radnim vremenom ne od 8 do 3, nego mnogo duže, a maštao sam da ću biti samo popularan i da će sve to da me snalazi, da neću morati tako naporno da radim. Međutim, srećom, uspeli smo da organizujemo i neki odmor, tako da unapred moram da planiram kada ću osloboditi te termine posla zarad odmora. Da, reci mi što se pisalo ono kao da si imao neki turbulentan let i to, da li je to istina ili su to... To stvarno kod nas vole o svemu da piše o svim detaljima, nije to ništa strašno. Ja sam tu baš poznat da im se često obraćam i mislim da je to direktan način da dolazim do onih koji žele da znaju nešto meni, jer u svim drugim medijama mislim da se obraća pažnju na neke stvari koje su samo atraktivne, a ne bitne i ne ono što bi pevač, evo u mom slučaju ono što bi ja voleo da kažem, to ne izlazi o meni u medijima. Bave se nekim trivialnim stvarima, ali ono lepo i ono što stvarno želim da kažem, govorim i preko društvenih mreža, najčešće sada Instagram, koji je povezan sa Facebook stranicom i tako, tu ima ih dosta, onda jednim udarcem ubijem dosta muvad. A reci mi, imidž promenio si naravno malo prizoricu. Morao sam malo da osvežim, tamo sam osim hrane i garderobe posetio i njihove frizere i to je to. Tek sada bi trebalo da krenem sa pravim radom i pripremama za to novo što će uslediti, ja se nadam, do leta, tako da novo će tek biti, ovo je sad samo malo svežije. I evo samo za kraj, kojom pesmu ćeš početi, da li znaš već ono večerašnji nastup? Najčešće počinjem sa Reci da voliš me idi, znači od mene se odvikave, ali mislim da će ovdje to biti Faktor rizika. Poslednji Milanov album svrstava se u jedan od najslušanijih u prethodnoj godini, a brojni hitovi koji su se izdvojili sa njega i atmosfera koju Milan Stanković pravi doprinela je da ovo veče u Cassini bude veče za pamćenje.